Slušajte sad pažljivo, četiri tačke. Crnim slovima. Svečano i sa ponosom objavljujemo početak praznične nedelje. Narednih dana u zadruzi možete očekivati sve ono što ne očekujete i što će vas sasvim sigurno iznenaditi. Nije još, nismo kod toga. Mogu li da nastavite? Možete. Mnogo je gore. A zašto sediš? A zašto sediš? Ustani, ustani, ustani. Ustani, ustani. Mnogo je, samo da vam kažem. Mnogo gore je. Mnogo gore zvuči. Nego kad jedno dvoje pričaju, nego kad onda 10 grahne. Ćuti, tišina, ovo, ono. To bude mnogo gore do što pričaju. Ustani, sam. Ustani, Miki, čitaj. Novogodišnji praznici su stigli. Ustani, Miki. I zato će se... Ustani, ustani, čitaj. Ajde. Novogodišnji praznici. Ti stoje. Stigli. Vidi ovo. Ustani. Normalno, jebote. Ustani, ustani. Molim zadrugu da se kazni ženu koja je pocepala šefa u pisa. Šta, šta je ovo? Nije, nije se pročita. Najbolji način da rasplasate praznički duh u sebi jeste da uživate u aktivnostima priprem šta se pička ne može izbaciti, to živstvo ne bi velo. Šta se kroz pičku ne izađe? Au! Au, šta se kroz pičku ne izađe? Evo primjerak šta se kroz ne izađe. Kroz vagiru, kroz otcu. Evo šta se kroz vagiru može da izađe pogajanje. Pa za to će se već na samom početku prazničke nedelje pobrinuti radnici fabrike. Nadamo se da ćete svi zajedno uživati u praznicima i prazničnoj nedelji. Da ćete umeti da se radujete novoj godini i svemu što će biti organizovano u zadruzi. Ali da znate, to što će biti lepo i što će se praznita euforija useliti u zadrugu... Pušim kurac redovno. Mi ti onadiše redovno. U zadrugu ne znači da će biti lako i da nećete imati mnogo obaveza. Na kraju ovog pisma, veliki šef želi da čestite radnicima fabrike, posebno zato što će između ostalog i njihov rad mnogo doprineti prazničkoj atmosferi. Praznični pozdrav, veliki šef! Praznični pozdrav, veliki šef! Pozdrav!